Mama, dole pogledaj. Vidi, jesu da su učili koje majke koje će... Inja, snimaj malo. Hvala. Snimaj. Hvala vam puno. Osvežite se, počastite se. Ko želi još da uđe unutra da po... Mama, dole pogledaj. Vidi, jesu da su učili koje majke koje će... Inja, snimaj malo. Hvala. Snimaj. Osvežite se, počastite se. Ko želi da uđe unutra da pogleda kako